Koko. Žene su mnogo lepe, naročito u letnja predvečerja kad im zadnje sunce prekriva kožu. Lepe su i ujutru, da se ne lažemo. Moj drugar Žare radi u kafiću na bulevaru. Njegov omiljeni deo smene su ta ista magična predvečerja. U to doba obično nema puno posla. Ljudi još nisu izašli u grad, a vraćaju se sa dnevnih bleja. Tada Žare sedne kod prozora, već se potrudio da sve nasloži i uredi za noćnu smenu, da bi svoj omiljeni deo dana proveo kraj prozora. Kafe latte, bourbon, karelija i onda počinje program. Neko bi pomislio da je Žare voajer. I ja sam to mislio. Ali daleko od toga. Kada biste vidjeli zen na njegovom licu, saosetili bi se s njim. Čak i samo gledati Žareta dok gleda svoj program je lepo. Kada bi Žare provukao prste kroz svoj afro, znali biste da je vetar udahnuo život u neku letnju haljinicu. Kada bi se Žaretu otelo jedno to je značilo da ga je Eros bocnuo strelicom. Tada znaš da je tuda prošla jedna od onih srna koje hodaju kao da je uvek nizbrdica. Žare je bio naročito slab na njih. Moglo bi se reći da je nepravedno što jedna mediteranska duša poput Žaretove živi u Beogradu. On pripada više nekom gradiću u Bokokotorskom zalivu. Ali Žare se ne bi žalio. Žene su mnogo lepe, rekao bi on.